Izdvajanjem 50 dinara od svakog prodatog artikla iz školskog programa, kompanija VIK je prikupila sredstva za renoviranje seoske škole. Obnovljen je krov, toalet, vodovodna instalacija, nabavljeni su sanitarni uređaji i gromobrani. Ovim povodom predstavnike fonda B92 i kompanije VIK, đaci despotovačkog sela Beljajka, su dočekali priredbom. Ovo je treća godina gde sarađujemo sa fondom B92 za bitku za škole ili Battle for Schools, gde to nama jako važna humanitarna aktivacija koju smo počeli zaista pre 3 godine i hoćemo da produžimo. Jako smo sreće što smo uspeli ovu školu danas da obnovimo i nadamo se da će deca da uče još više, da budu još kreativnija i da budu srećna. Sa ovom bitkom za škole nastavimo da povećamo nivo obrazovanja i uslova u kojima žive i rade deca u Srbiji. U svakom slučaju ćemo nastaviti sa ovom akcijom i u drugim mestima u Srbiji dok god bude ovakvih situacija. Nažalost, ima jako puno škola i dobro je što se i država jednom obimnijom akcijom uključila u renoviranje i rekonstrukcije škola. Renoviranjem isturenog odeljenja osnovne škole Despot Stefan Visoki, 15 učenika sa svojim učiteljima imaće daleko bolje uslove za rad i obrazovanje, kaže direktor ove ustanove i dodaje da će i matična škola potpomognuti obnovu. Mi moramo da pratimo, da budemo u korak sa vremenom i sve naše male škole, da ih tako nazovemo, to su isturene odeljenja, dobijaju isto ono što i matična škola. Dakle, svaki naš učitelj je dobio laptop i sve ostalo što je potrebno, opremamo škole kartama, tablama, belim tablama, znači učilima koje su u skladu sa vremenom u kome živimo. Svi oni koji su voljni da poboljšaju uslove obrazovanja naše dece su dobrodošli, kažu predstavnici fonda B92 i kompanije BIK koji nastavljaju akciju Bitka za škole. Spisak škola koje čekaju na obnovu je vrlo dugačak.